dann rede ich. Okay. 1. Ćao ljudi, mi smo krenuli na seminar za Švajcarsku. Kad stignemo javljamo se. Warum ist das falsch? Okreni se. Kako ja da se okrenem? Digga, also... Blachen sind in Schweiz. Вот имам свой цыганскую. Килом плам sind in Schweiz. Tako glasno prozor ti je otvoren. Lazare, was hältst du von der Kontrolle? Hä? Was hältst du von der Kontrolle? Ja, bilo zanimljivo. Wie lange braucht's denn? Was soll ich davon halten? Otvorila Geppe, kann ich reinschauen? Możeš? Wieso nicht? Gledaj! Hure verdammti Schweizers! Ich sage euch etwas, ihr seid hure scheiß Rassisten! Zaboravio sam. Tu jedno je Daddy. Von Stockholm Stefan wahrscheinlich. Why are you gay? Ćao, dobrodošli na Ćao. Šta ćemo sad? Room tour. Room tour. Prva. Kod nas ovako izgleda. Prelepo, predivno, preudobno. Sad da vidimo kako je kod momaka. Niste ni zatvorili. In der Schweiz Tür nicht absperren. I ovako soba od momaka izgleda. Znaš koliko smrdi. Jel vam se sviđa soba? Hvala što me persiraš, sviđa mi se. Ovo je češći i stav. Yeah, baby! Was ist unser Plan? Produži. Servus, oni su planirali da vam pokažem Švicu. Nećete vidjeti Švicu, samo ćete mene gledat. Alle die hässlich sind winken! Gott seid ihr dumm. Die sind so dumm. Ćao ljudi, mi smo stigli. Sad smo na putu u salu, upoznavanje i onda kreće proba. Vidimo se! Ljudi, ovako naš umetnički izvođačke grupe rad. Ošucat malo. Ovo je naš umetnički Lazar Buš. Kako se priprema za seminar. Prvi dan je završen. Bilo je super! Wieso zerstört Ach, ihr Digga, jedes du machst zwar jedes Video kaputt. Wir werden gell? über alles ein Beat machen müssen. Ja, glavno, nismo se umorili Nein, uopšte. jer smo mi iz Drine. Svijem nešto reći. Zavisi što hoćeš reći. Aj svi meni. Hvala Milanu Glamočaninu. Milan Glamočanin je najveći. Evo sad apel za predsjednicu. Nemojte Lazara više slat na seminare. Nemoj sine. Došao sirotinja pored mene i pitao mene, Sirotinja? Ko je sirotinja? Sirotinja zato što... Michael, also, ich so, asking, nemojte... Pa prošle godine bila jedna sa crvenom kosom iz Augsburga. Ja, Dijan, i neki momak. A pusti momka jebeš. Jebeš momka! Ćao ljudi, smo na putu u apoteku. Šta je gospođa bolesna? Dobro mi nije. Da mi je dobro? Nije. Cene su zlo, neviđeno zlo. Ljudi, kako vi preživljavate u Švajcarskoj? To je bolje biti zdrav. Dobro jutro. Intima. Ima razlike? Nema. Ima, manje je. Ovaj doručak. Ovo je? Branislav, Igraš gdje? Neuhausen, Od kad igraš? već 11 godina. A šta voliš najviše? Igre li? Ne od igra, nego generalno. Zašto voliš folklor? Pa to je naša kultura i što da ne, pevanje je najlepše. Jel da? Jel znaš da pevaš? Sad ne, ali posle da. Važi, vidjet ćemo. Ćao!
Čekam Lazara i Stefka. Oni kasne, kao uvek. Ja. Evo ih. Tu kasnite. Šta treba reći? Vidimo da se sad potuču ovdje. Što kasniš? On pa dijao. Nemoj da ga udarim, jebe. Da se umijemo ili da se ubijemo, ne znamo. Ali uglavnom, nevjerojatno ćemo se ubiti. Gledajte ovo, malo vidi uzbrdo. Ja sam, hvala Bogu, toliki sportista da ne mogu ni uzbrdo da šetam. Ali nema veze. Izvinite, Tanju, ne vidite, malo je mala. Ali dobro. Uglavnom, danas krećemo sa igrama iz Srema. Ili kako bi Lazar rekao, iz Srem. Srema. To se na bosanski način, Srem. I sad prvo pevanje sa gospođom Gordanom Roganović, kasnije Srem sa gospođom Dajanom Kostić. Poželite nam sreću, ko ostane živ, pričat će. Lazar je vas pustu. Ma sama je. Ti drugi su me zanira, a ja mogu život pastira. Lazar je vuk sa malim poremećajima, ali nema veze. Lazare, šta kažeš za igranje? Kako je bilo igranje? Bilo je dobro, viš da sam sad znoje. A ja i ne smijem se stim. Nastasija, kako je bilo igranje? Prelepo, ali stilski baš komplikovano. Stefka je spreman. Ja kad čujem ovo, dođe mi da... Bože! Ćao ljudi, mi smo krenuli sad na drugi deo ovog današnjeg dana. Imamo zajedničko igranje. Da. Pa onda imamo teoriju nošnje. I onda imamo večeru i žurku. Pa sve vidimo. Ćus! Pokušat ćemo što više da vam snimimo, Da. ali vidjet ćemo. Jer su vidjeli već naše čarapice? Prva pauza. Da, hitno potrebna. Umorili smo se, da smo malo crvene. Malo. Malo smo crvene, malo smo bolesne. Lazar se odmara. Biješ Tanja, ako ti ustane neće biti dobro. Stefane, da li ste dobro? Da li smo dobro? Hallo, ich bin Sarah. Gut Kikac. Und du? Karo Đorđeber. Kako se zoveš? Nevena Petrović. Top. Ekstra. Vrlo dobro učimo, radimo puno, znojimo se, trud, rad. Isplacija se sve. Odlično, malo se i veselimo. Obavezno večeras. Jer pozdravljate nekoga? Pozdravljamo Kikac, svoju familiju iz Batkovića, iz Sremske Mitrovice, Sremska Mitrovica auf Eis. Und, eto. Odlično, hvala. Bye bye. Nevena, ajmo. A ja? Čekaj. Nemoj. Viski u stanju. Daj sad, objasni sad, Znaj odakle. Bosna. Jel slušaš, što ti objasni odakle je? A gdje? A da, šarbaripa, mrkva, šta sad. Gdje sam gesagt? Šarbaripa. Imamo YouTube. Pa ovako... A da nešto kažem? Pa da pitam kako je seminar, kako vam se Ti će sviđa, biti kako novinar, se... jel? Čekaj da ja ovo Može i pokrijem Stefka, da ne može bude i da ovako. se reklamiraju. Kako vam se čini seminar do sad, igrači? Pa s obzirom da sam dosta seminara održao i da sam i u Švajcarskoj i u dijaspori, a naročito u Srbiji da sam održao, mislim da je ovo jedna od najboljih ekipa koja sam do sad imala sa 80, tako da mislim da ono kad kažemo ima dobri i boljih ili malo loših igrača, ne, ovdje su svi programni dobri i pravo je zadovoljstvo raditi sa ovim. To nam je draga i nama je zadovoljstvo.
sarađivati sa vama. Hvala, nadam se da ovo nije sad i prva i zadnja, u stvari nama je druga saradnja, nadam se da ćemo uskoro i da ćemo se vidjeti još i da ćemo sarađivati. Mnogo mi je drago što ste vi iz Augsburga se ponovo aktivirali i što ponovo idete na seminare. Sećam se Augsburga pre više od 10 godina, kada ste u Augsburgu bili klub Krajina, tako da se sećam te ekipe i mislim da imate dobru predispozicija i da mi je mnogo mi je drago što ste se ponovo aktivirali. Hvala puno!
ja sam veoma labilan, jer ako moram još jedan dan trpiti Tanju i Nastasiju, ima da se bacim ulic mosta. Dobro nije. Okej. Ja är så grusig brygga för mig. Kako se zove najveće? Kako se zove? Najveće brdo na svijetu. Brdo na svijetu. Najveće brdo je Mount Everest. A najveći Gebirge? Gebirges Majala. Nemojte mu zamjeriti. Makar je lijep. To je manjača. Ljudi, završili smo drugi dan skoro. Sad ćemo da gledamo nošnje iz Leskovca i sa Srema, kako bi naš umjetnički rekao. Ja uglavnom, ko preživi pričat će. Ćao ljudi. Predstavite se. Ćao drugari. Pa predstavi se. Evo predsjednika, nek se predstavio. Ovo nam je Zorica, mi smo iz Kolobadena. Na seminaru smo s drugarima, vidimo se. Sa Tanjom i Stefanom. Imamo još dvoje njih, ali ne znamo. Ne znamo, izvini. Hvala ljudi, hvala. Hvala drugari, hvala. Već ruinirana, ali su odobrena sredstva za restauraciju ove prelepe. To je nešto drugačije, ne znam koliko će vama ovdje vreme dozvoliti. Bećarci... Mama voli bebu, najviše na svetu, mama voli bebu. Košulja koja je ovoga kroja i vezena je ovdje. Može mjesto ovih cvetova može biti onako kao neke male minijature, kao buba. Znači, Smo doručkovali. Doručkovali smo, trening bio okej, pola 2, nismo se toliko umorili. Ali uglavnom, sinoć bilo jako krivljenje. A ti bio na treningu, nisam te vidio. Pa kad si spavao? Ma ja sam igrao. Šta si igrao? U krevetu si igrao. Klikera. Pa to jutro čuli nešto. Na treningu je danas bilo baš naporno onako. Nećemo njih više snimat, nisu interesantni. Ali uglavnom... Mene koljena boli. Evo sad ide snimak, zašto ga koljena boli. Zoom. Veselo je bilo sinoć. Veselo je bilo. Gospodin, od 56 travica, nas je 51 udarila u glavu. Znači... Mene 80, druže, sve je bilo duplo. Druženje je bilo ekstra. Hvala još jednom. Pozdrav svim igračima i domaćinima naravno. Bilo je fantastično.